minus preko toga. Ja ovde kod mene imam toliko novinskih članaka koji pišu o čoveku, ali da ja ne pričam mnogo. Dajte da pogledamo delić filma koji ćete videti nakon jutarnjeg programa, pa ćemo onda i da predstavim gosta koji je ovde u studiju sa nama. Teslin toranj. Godinama se postavlja pitanje šta bi trebalo da bude naš najveći brend u svetskim merilima. Odgovor je decenijama unazad poznat i on glasi Tesla, ali nažalost u potpunosti je neiskorišćen i pitanje je zašto je to tako. On je to postigao svojim delima, što je u naprednom svetu, kome se ovde mnogo govorilo, glavno merilo i zato se njegovo ime i tamo izgovara sa velikim poštovanjem, a to bi trebalo iskoristiti. On je svojim izumima oduševio sve, genije koji se retko rađa je naš čovek i najcenjeniji brend u svetu. Mnoge države su iskoristile dela svojih velikana da bi naznačile svoj doprinos svetskom napretku, ali oko toga su napravile velike turističke atrakcije, a slično bi moglo da se uradi i kod nas. Jasno je da se naš adut u ovoj oblasti zove Tesla i možda bi trebalo izgraditi njegov toranj u prirodnoj veličini bez mašina i aparata koje je on ugrađivao u njega. Znači, samo kao građevinsko, arhitektonsko i istorijsko delo. Ako bi se donela odluka da se gradi Teslin toranj u čast velikom naučniku, sigurno bi se našlo i prikladno mesto. Postoje 3 osnovne varijante kako bi toranj mogao da izgleda. Nadam se da smo uspeli da vas malo zaintrigiramo, koliko da onako ostanete sa nama do kraja našeg današnjeg druženja, a da naravno ukoliko imate vremena i ukoliko vas sve ovo interesuje, nakon našeg jutarnjeg programa pogledati jedan dokumentarni film koji traje 20 minuta. Evo ovako, ovo je priča o čoveku Dušanu Sinadinoviću iz Leskovca, koji Teslin toranj drži u srcu, onako i u mozgu, i to je jedna ideja koja već duže vreme prati. Dušane, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u televiziju Leskovac. Jeste dobro? Solidno. Srećan vam Božić. Takođe. Dušane, o kakvom se ovo tornju radi? Silni novinski članci govore o čoveku koji je snimio film o Nikoli Tesli. Neobičan podvig Leskovčanina, jedan od naslova. Pre 2 dana, ja mislim da u dvobroju Večernjih novosti izašao je jedan interesantan takođe prilog o Teslinom tornju u srcu Srbije, neobična ideja Leskovčanina posvećena liku i delu našeg velikog naučnika. Kako ste vi, Dušane, došli uopšte na ideju i odakle vam uopšte tolika želja da realizujete jedan ovakav projekat? Pa to iz detinjstva, neki moj san da i Srbija ima neku turističku atrakciju, a Tesla je najveći brend naš, pa to je tako počelo. Dobro. Ovde se stalno pominje, prodavac sveća snimio film o Nikoli Tesli. Nije samo film u pitanju. Ajmo da pričamo o tome kako je to krenulo zapravo. Dakle, ideja, kad je to poteklo? Vi ste završili srednju elektrotehničku školu, je li tako? Srednju, mehaničar za prehrambene mašine. Znači, ali to nema veze sa ovim i čisto je ideja duga i na kraju sam hteo da napravim neki dokumentarni film o njemu i da to pošaljem gore nadležnim organima koji su zaduženi da nešto rade za dobrobit Srbije. Što se tiče toga. Sem što je vaša ideja da se napravi toranj Teslin koji će biti identičan postojećim, takođe je vrlo interesantno to da se vi sve vreme bavite i proučavanjem motora, pa ste eto tako došli do nekih novih otkrića.
Po svetu postoje 3 principa motora, znači, koji su zvaničnu serijsku proizvodnju. Ovde se radi o 2 potpuno nova, s moje strane, studije, potpuno 2 nova motora. I tu sam imao neke šanse da odem na zapad, ali patriotizam ili ne znam šta, splet okolnosti, porodični problemi, i onda je to tako ostalo da ostanem ovde. A kada ste vi to mogli da odete u inostranstvo? Pa, to je bilo negde oko pre vojske. Znači, tad poziv za vojsku, poziv od strane kompanije i možda je tako bilo rešeno. Dobro, ako već pravimo ako se već prisjećamo svega toga što se izdešavalo, da li su ti pozivi za inostranstvo bili upravo vezani za ova istraživanja koje se bave? Da, za prvo, a kasnije i za drugo. Na koje istraživanje se konkretno misli? Na istraživanje Teslinog tog rada ili na... Vezano za motore. Za motore. Za motore. Znači, to je isto ogromna oblast kao Teslina i tu su oni vidjeli da je nešto interesantno, ali na tome je ostalo, pošto ja kao sam želeo više da to bude ovde u Srbiji, ali ovde šanse nije bilo. Verovatno će vas mnogi naši gledalci prepoznati kao čoveka koga svakodnevno sreću, vi ste iz Leskovca, živite u radničkom naselju, bavite se raznim poslovima i sve pare koje zaradite zapravo ulažete u projekat zvani Nikola Tesla i toranj za Nikolu Teslu. Šta se umeđu vremenu dešavalo? Da li ste vi bili u situaciji da sa nekim ljudima kojima je takođe ta vaša ideja interesantna da vam pomognu ili da sa njima uđete u neku polemiku, da li je to isplativo, da li je to moguće odraditi ili vi ne vidite tu neki finansijski interes nego čisto iz... Što se mene tiče, to je sve za mene čist gubitak, ali ovo čisto radim, eto, možda kao i svi drugi volim Srbiju i čisto predlažem, znači ono što hoću da kažem da bi Srbija trebala, kažem, da ima neku prepoznatljivu turističku atrakciju, pošto se non stop priča o turizmu i baš su to sve prazne priče. Baš su prazne priče, a ovo nije neki skup projekat, a previše bi značio. Znači, posle emisije i u toku emisije će da se vidi o čemu se radi i zašto ja to predlažem i šta bi Srbija dobila time. Koliko to zapravo košta? Koliko bi koštalo? Finansijska konstrukcija ne znam koliko bi koštala, ali ne radi se o nekoj astronomskoj cifri. Znači, šta se dobija za to, to je, znači, simbolična svota novca. Kada se zna da se u građevine svetskog tipa ulaže milijarde evra, da bi to bilo, znači, simbolično, on je visok samo 57 metra, sad već zgrade se prave građevine od 800 metra, pa već se planiraju građevine od čitav kilometar, a ovde se radi o visini, ovde se radi što je taj toranj izuzetno popularan u svetu i što Tesla je svetski naučnik i ima šanse da bi to bilo financirano i sa strane. A znači, financijska svota nije problem.